nauči se dijalog. Srpska napredna stranka je jedina stranka koja je u avgustu prošle godine donela odluku da svaki njen funkcioner mora da se odrekne one druge funkcije koju vrši. Kažite mi da li... U Nišu se to nije desilo. Kažite mi, u Nišu je smenjen zameni gradonačelnika koji nije poštovao odluku glavnog odbora. I to je činjenica. Koji? Recite mi ime njegovo. Gospodin Savković. Nije smenjen. Smenjen je. Nije smenjen. Smenjen je. Čovek i dalje tamo. Smenjen je. Imao sam pre dva meseca sasne. Smenjen je. Ja A ja vam sad pitam zašto se... A ja vam kažem pre dva meseca imao sasne sa gospodinom Stavkovićem. Ajde Alković. sad...